Sport klub i MaxBet, premium partner Evrolige, predstavljaju. Veliki pozdrav, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje MaxBet Fantasy Evroliga podcasta. Stefan Dinić i ja ćemo probati da vam damo po koji savjet vezan za vaše fantasy timove, naravno i po koji predlog na kraju, kao što ste navikli za ovo kolo Evrolige, tačnije za mečeve koji se igraju utorak i sredu, naravno i ove nedelje duplo kolo, da slučajno neko ne zaboravi, do sutra možete da namestite vaše timove, to jest do utorka, prva utakmica je u 18.30, da igraju FSC i Barcelona. Da, izvini samo jedno pitanje, šta više voliš, kad je duplo kolo ili kad je ovo regularno kolo, odnosno jedna utakmica u nedelji, jedna evroligaška za klub? Ja sam doživio debakl prošle nedelje. Ne, a znaš šta se uvek dešava? Meni se to bar dešava stalno, kad imaš one neograničene izmene. Mm-hmm. I onda kao, jao, mogo bi i ovo da promeni, mogo bi i ovo, mogo bi i ovo. I u 90% slučajeva da sam ostavio onaj tim koji je bio pre toga, imao bih više bodova nego u ovom timu koji sam kao napravio, promenio 10 igrača i ne znam ti ja šta. Mislim, totalno sumanuto. Mm. Ali ovako si negde ograničen, pa vodiš ipak malo više računa. Da, vodiš računa. Znaš, ovde uklapaš, pa menjaš i ono što ne bi možda promenio, ba kao ajde možda da probam sa ovim ili sa onim. To je pa kao ovog, što kažeš, da li kad je duplo kolo, nezgodno je malo ove prve utakmice, jednostavno moraš da imaš u vidu da za dva dana, recimo, lupa, evo, Panathinaikos igra sa Asvelom, pa gostuje Zvezdi u Beogradu. Tako je, da. Koliko će da se troši Panathinaikos protiv Asvela, od kog je, naravno, u startu već jači za 15-20 razlike, i koliko će da čuva neke igrače za utakmicu sa Zvezdom, da im smanji minutažu. I iz koje utakmice izlazi, između ostalog, protiv Olimpijakosa. Izlazi, tako je, i ne samo protiv Olimpijakosa, imaš i Fener prošle nedelje u Euroligi, i onda sada Asvel je jedina utakmica koju negde može da dozira minutažu. I sad ti kao ajde odaberi za fantasy bilo koga, da nije Lesor. Da, recimo, upravo se. Lesora nemaš zamenu, a pritom Nilsa ko svakako je jedna od najboljih petica koju gledamo ove sezone u Evroligi, tako da Lesor će svakako igrati svojih 25-30 minuta i to je to. Da krenemo onda sa utakmicama. Efes dočekuje Barcelonu. Ono što smo najavili, da je Nevora krenuo da isporučuje. Tako je, da. Problem za Efes je naravno neigranje Shane Larkina. Sa druge strane, verovatno ogroman problem, da. La Provitola završio sezonu. Da, i to. Tako da, da, kako odabrati neke igrače sa ove utakmice? Ti znam da imaš Elijah Bryant, naravno, za 10.1. Držim se ono što se kaže svojih sinova, da. Imao neke, ja sam zadržao, iako me je baš prodao. Dobro, izvinjavao se čovek, šta da radi? Da, neko će morati tu sada da povuče, jel te, pre svih Darius Thompson, verovatno. Vidjet ćemo koliko i u kojoj meri. Sa te strane, Elijah Bryant, jedna sjajna opcija. Pričali smo o Nevori, pričali smo i o Osmaniju, koji je ponovo bio dobar. On onako nije bio dobar, dobar je, ali ima minute u suštini. Za njegovu cenu dobra opcija, s obzirom da uvijek na nekih ono 14 plus minuta u suštini. I sad je ovde, ono, vraća se od turu, Poirier je taman zaigrao, pa mi je tu onako nedoumica. Mislim da nisam nijednog uzeo u moju postavu, baš zbog toga što ne znam šta će da se desi tu sa pozicije centra. Sa druge strane, imamo Barcelonu, Panter je sjajan, čak mene iznenađuje s obzirom na to u kojim procentima ubacuje i kako vodi ovaj tim. To je jako važno za njega, da. Ti procenti su mnogo bitni, samim tim čim bolje šutira, mnogo više poena donosi. Tako i plus ima čak i ove ostale statističke parametre koji su dobri za fantasy, i tu kupi neke poene. Tako da nije ni čudo što vredi 14,5 sada. Da. I Veseli koji podsjeća na prošlu sezonu. Dakle, ipak je on to najbolji visoki, kako god okreneš, Veseli je Veseli. Tako da, od ovih ostalih igrača svi ono mogu da iznenade, a i ne moraju, pričali smo o Barceloni, pa da se ne ponavljamo. Da, meni je jedino možda kao neko iznenađenje za ovo kolo Rodri Bubua. Pa mogo bi, mislim, standardno, mogo bi da ubaci, ali ne mora. Znaš šta, za 8.1 negde se isplati kao rizikovati sa njim. Da. Druga utakmica, Fenerbahče, Makabi, Žalgirije, veoma, veoma loš.
Da, igra se na neutralnom terenu. Pozdrav za kolegu Milovančevića. Kolega Milovančeviću, ko vam je kapiten? Tyreek Jones. Dobro, nisam ništa drugo ni očekivao, moram priznati. Tako da, eto, Tyreek Jones, kolega Marko Milovančević. Fener, rekao si, u Žalgiriju areni iz dobro poznatih razloga. Turske i izraelske ekipe uvek igraju na nekim neutralnim terenima. Wade Baldwin, da ili ne? Ma da, men, čak dvoumim se da li da bude kapitan, ali mislim da će biti ponovo utakmica za njega, ponovo nema ko da ga čuva, ponovo sve zavisi od njega, ali ok, treba i da ubaci nešto. Užasno je formi, ali on je potreban Fenerbahčeu. I on sam zna da mora bolje, tako da, eto, baš iz tog razloga sam ga vratio, jer negde više verujem, ono što se kaže, Beku za neke velike novce njemu, nego recimo Jamesu koji će igrati u areni, Larkin je povređen, Campazzo naravno, ali protiv Olympiakosa tamo. Zbog toga je nekako moja najrealnija opcija Wade Baldwin. Pa dobro, ima logiku svakako. Hayes Davis bi mogao da isporuči dosta. Ma da. Svakako, mislim da je ovo utakmica onako i na veliki broj poena, što je u startu već sjajno za fantasy. Da, Biberović je bio dobar. Biberović bi trebalo 7,2, da. I Biberović bi trebalo da donese ponovo dosta voda. Častio ga je ono prošlu utakmicu Jedi Osman sa nekih 6 bacanja, tako da je bio dobar. Tarik, dobro. Da, sve se računa. To se računa i faulovi na njim i sa druge strane, procenti šuta i sve živo. Tako da. Nisam ispratio, Jokubaitis će igrati ili ne? Po nekim navodima da, po nekim trebalo ne. Trebalo bi da igra. Izlazi iz povrede. To je ono što sam ja video, trebalo bi da igra. To je mnogo važno za Makabi. Videli smo na što je ono ličilo prošle nedelje. Pa da, protiv Žalgirisa, da. Baš loše. Baš loše. Mislim, i tu se pokazalo ono što smo pričali. Ipak Lee ne može, u ovom trenutku nije takav igrač da može da vodi čitavu igru Makabija. Jeste on dobar igrač, ono što se kaže za sebe, ali potrebno je još neko vreme da bi on tu bio pravi lider. Dobro, on bi tu trebao faktički da igra dvojku, a ne kec. Pa i to, da, između ostalog, da. To je veliki vreme, problem. Da. Dobar igrač, bez dileme, ali treba neko vreme da prođe. Možda dobar iz ovu utakmicu, između ostalog. Rivero, meni najsigurnija opcija, Rivero mi je centar. Šta god da se desi, Rivero će pokupiti neki ofanzivni skok. Imati neku situaciju, faul koš, pogoditi neko bacanje, skupiti desetak skokova, 8 možda, imati minute, tu je Rivero, ono, meni zagarantovan. Da, i sa cenom je poprilično i to, korektan, i dalje, da, 11,6. Čak bi trebalo i više da vredi, s obzirom na ono što daje. Da, definitivno. Da. Naredna utakmica, Alba Pariz. Ajde ti. Imamo izrazitog favorita u vidu ekipe Pariza. Uf, da li izrazitog? Ne. Pa, znaš šta, s obzirom na igre, da. Pravo si. Samo s obzirom na igre. Dakle, gledamo samo igru i jednostavno zbog toga Pariz jeste favorit. Gledali smo prošle nedelje Albu katastrofalnu u Vitoriji protiv Baskonije. Još jedan ubedljiv poraz. Bez Williamsa, to je ono meni, ipak im je važan igrač kako god. Mnogo je važan. Mnogo je važan i dalje bez Meta Tomasa. Dakle, od starta sezone Meta Tomas ne igra. Ne može igra Samara od starta sezone. Problem. Delov je takođe upitan. Mislim da ni on neće igrati. Sve ovo ostalo je dosta tanko, ne računamo samo tu Hermansona negde, Spanjolo igra toplo-hladno, nije mi on izbor za fantasy nikako. Dobro. Gledao sam ga, pratio sam par utakmici u domaćem prvenstvu, ima on neke dobre partije, ali jednostavno ti ne znaš šta možeš da očekuješ sutra od njega, jednostavno. Da. To je nemoguće što se tiče Pariza. Izvini, samo ti imaš Najdera, držim samo to da kažem, 5,1 sada vredi, onako isporuče, onako korektno, nekih između, šta znam, ono, 7 i 15. Kada... Ja držim nesrećnog Matiseka koji me odveo u minus prošle nedelje, ali što je najluđe, on ima minute i to je... Samo promašuje. Znaš, jednostavno čovjek ne može da ubaci u olimpijski bazen. Da, agresivna odbrana, pravi faulove, to sve nije dobro za fantasy, tako da, on, u suštini bolje ga izbaciti. Pa, iako vredi 4, je ono, bolje da imaš nekog ko donosi uopšte neće ulaziti. Ništa. Da. Tako da, to je to. Paris TJ Shorts. Ma to. Jedan kroz jedan, mislim, za 15,2, ja sam ga sada doveo. Sve sam mislio kao, ma, da, hajde, sačekam još koju utakmicu, ovde cena na 15,2. Uzimaj to i vredeće 16 posle ovog kola, verovatno. On je ubica. Taj Pariz malo prednosti ima u napadu, ali onako kad osete negde da imaju prednost, kao što je to bilo protiv Žajtea, video si. Negde smo spominjali i ta utakmica nije za Žajtea i zapravo i nije bila Žajtea. Ubeđen sam da je izašao, onako bi on utakmicu dobio, ali Žajtea je igrao, razvalio ga je TJ Shorts.
traži se onaj mismatch, traži se čak i kad nema mismatcha, on ga napada i spika. Mislim da ovoj ekipi Pariza najbolje govori ona jedna situacija kad hoće da smire napad i Hifi pokazuje kao igramo polako i pokazuje. I onda vidi u sekundi da neko nije dobro pozicioniran, zaleće se, za 3 sekunde je prešao sa svoje polovine do obruča i završio akciju. A pokazao je kao polako, međutim oni to gledaju, ali svi igrači gledaju, dakle ovo je samo primjer, to radi Shorts, to radi Ward, to radi Malcolm, svi, apsolutno svi, bekovi i krila to rade i rade to fenomenalno. Godinama unazad Alba je negdje bila sinonim za to da nema problema da se primi koš, brzo se izvodi, šutira upravo se trojke na suprotnoj strani. Baskoni je negdje bilo uvijek dobro u tom segmentu, ali ovo je neki ono drugi level. Ne, ovo je drugi nivo potpuni, ovo nije isto i ovo izgleda zaista fenomenalno za sada. Uopšte nije ni problem da se primio koš, ako je defanzivni skok, ponovo je to prednost. Znači, oni trče, oni napadaju, oni na nepostavljenu odbranu znaju da moraju da napadaju i sjajni su stvari. Tako da, meni je Splitter trener za 5.3, mislim da se isplati protiv Albe. Uzeo sam TJ-a Shortsa, naravno sad jeste skup, ali opet ti si govorio o tim izborima skupim na bekovskim pozicijama. Ne, nisam Shortsa pomenuo. Jako je ali riskantno u ovom kolu Campazzo, kao što si rekao, igra protiv Olympiakosa, imamo tu još 16.3 i 13.9 Baldwin, to mi je jedina računica. To. Eto. Da. Tako da, eto, Splitter za trenera za 5.3, mislim da se isplati. Olympiakos dočekuje ekipu Reala. Campazzo također MVP nivo, ali sada... Uvijek ono što smo pričali, dakle, ne naigraju se lideri protiv Olympiakosa, posebno ne u Pireju. Ne znam šta da mislimo sad o igračima Reala, ali opet, onako ako izgleda Olympiakos, vjerojatno je Real favorit. Treba i to da kažemo. Olympiakos igra užasno. Pa da, negdje. Vidi se da su igrači nezadovoljni, između ostalog, da traže svoju ulogu. Nezadovoljni su, igraju loše, između ostalog, recimo poput nekog Fournija, ide koji nekad zablista i ubaci nekih 16 poena, ali ponovo... Problematičan mi je Fournier, Vildosa ne donosi ništa više od onoga što je igrao u Panathinaikosu, recimo, prošle sezone. Sada ništa. Da, ostaje tu ono, Vezenkov najsigurnija opcija i vidjet ćemo sada veliki problemi na centrima. Ono, Mustafa Fall tu je iz povrede, Milutinov i dalje, ono, nema šanse da nešto ponudi, bar neko vrijeme. Vidjet ćemo, izlazi iz povrede, Moses Wright, treća opcija na centru, pa na nekim utakmicama prva. Sve je to onako dosta konfuzno u Olympiakosu i... šta znam, Dorsey također, nikako i onda neku utakmicu, što se kaže, stavi 26 poena, ono što je radio između ostalog pre 2 godine dok je igrao za Olympiakos, sada toga nema i zbog toga Olympiakos meni nije favorit u ovoj utakmici. A dobro, i to sve što si rekao, sve stoji, vidjet ćemo, Campazzo je svakako izbor, mislim, nema nauke, ali ako možete, promenite Campazzo u nekog drugog. Čisto, recimo, može da bude utakmica i na mali broj poena, znamo da Olympiakos to ume da uradi bez obzira što igra protiv Reala i to ne, nekako mi sa ove utakmice Vezenkov i to je to. Standardno Vezenkov, da, mislim tu nema greške i možda Ljulj, recimo za onih 6.3. Tu uvijek, A dobro, da, Ljulj će čekati, opet imati neke svoje minute, sad je 6.4. 6.4, pa zato. Prelazimo na narednu utakmicu, Baskonija Armani. Totalno rasulo u Armaniju. Ma ne mogući. Da. Ok, Mirotić daje znake života, ono što nije radio i oni ne mogu bez Mirotića. To je definitivno. Ali nekako na bekovskim pozicijama suviše tanko. Odbrana suviše tanka za neke standarde, ono, Ettore Messine kako izgledao Armani prošlih sezona, a opet i napad, ništa posebno. Shield sa nekom željom da igra, da se pokaže, ali mislim da to nije dovoljno, potrebna je bolja timska košarka, a ne njegova bolja individualna košarka. I to je negdje ono Shield traženje. Shield se sve svelo na individualno, apsolutno ne postoji neka akcija, niti bilo šta, nego doda Shield su loptu i on igra on sad jedan pokušava jedan. Da nadoknadi to što recimo Kozer ili Dimitrijević ili Bolmaro između ostalog u napadu ne doprinose nešto previše, a veliki problem je kad nema Niba, to smo vidjeli. Prosto ne može to da zakrpi. Ne uspeva Armani to da zakrpi, tako da ok, Mirotić za ovu utakmicu. Da, Shields, da li je on povrijeđen? On je bio povrijeđen. Shields je dalje upitan, po ovim informacijama. Mi snimamo naravno ovu ponedjeljak ujutru, tako da nije još zvanično. Sačekajte sa bukvalno do posljednjeg trenutka da vidite da se neko i ne povredi na treningu ili bilo šta. Da.
Baskunija, Moneke, baš ozbiljno me je prodao. Još kad sam vidio da ne igra Sedekerski. Da, ali otišao čovjek u minus, a nije igrao Sedekerski. Neverovatno šta se desilo. Ali okej, rekao je, izvinjavam se, bit ću bolji, ja verujem da će biti bolji. Pa dobro, bit će bolji sigurno, tu nema šta. Posljedno... I posljednja utakmica za prvi dan, Virtus Bayern. Bayern deluje da je onako baš sjajan za fantaziju. Carson Edwards, prvi strelac Evrolige sa odličnim procentima. Ubacuje trojke. I košta 9,9. I dalje, da, dobra cena, da. Ne, odlično, nema šta. U toj saradnji sa Shahbazom Napierom, da li je dovoljno za playoff, verovatno nije, ali da li je dobro za fantaziju, jeste. Ako tako gledamo. Dobro, i oni Napier igraju fenomenalno. Da. Nema tu greške. Upravo generalno, to. Cijela ekipa Bayerna, ofanzivno, tako gledajući je, fantaziju, je. Može da prođe. Booker, Foytman pogađaju iz polja, tu je Lučić koji uvek može da doprinosi i kad igra loše, između ostalog. Imali smo ono jedno, Veler Bebi odigrao dobro jednu utakmicu, mogu bi Obst konačno nešto da ubaci, pet trojke da ponudi na jednoj utakmici. Dobro, Obst malo izgleda kao da ga je umorilo olimpijske igre. Da. Pa, i da ima više da tih igrača, poput Ognjen Dobrić i to, da. Da se izvuče i dalje iz od tog umora, da se oporavi i verujem da će on biti bolji i bolji. Giffey je upitan za ovu utakmicu. Giffey, dobro, da. Ali Giffey je isto imao par lepih mečeva za cenu 6,1 na startu sezone, tako da može da doprinese. Da li veruješ u neki uspon Virtusa sada? Da li su, izvini, pronašli ono što žele da pronađu, to je da ipak kada ne igraju dobar napad, a ponovo ga nisu igrali protiv Partizana, da igraju vrhunsku odbranu. A evo, izvini, sad protiv najbolje napadačke ekipe, pravi ispit za njih, Segafredo Arena, dolazi im Bayern koji je onako u... Ja nisam siguran, zaista nisam siguran da Virtus može da ih spusti na nekih 70 Bayern. Ja ne verujem u to. Pa dobro, na 70 nema šanse, da. Pa ne, ali Virtus deluje mi da jedino tako, ovo baš što si ti rekao, jedino tako može dobiju utakmicu. Da, čak i sa Klajbornom koji igra, kako igra, koliko baće Partizanu, 26, 8, tako nešto. 25, 6 je dao na kraju. To bi bilo to što se tiče prvog dana, drugog dana su na programu tri utakmice. Žalgiris, Crvena zvezda, Panathinaikos, Sassuolo i Partizan Monako. Da, ko je kapitan za drugi dan? Pa znaš kako, ja imam Mike'a Jamesa, sad to se neće svidjeti navijačima Partizana, ali ja imam Jamesa već nekoliko kola. Mm-hmm. I svakako bi ono kao rezervna opcija, mada verujem da će... Da, vidi, ja Francisca mislim da imam u timu. Da neću morati to da menjam sa Vezenkova prvog dana. Da, meni Francisco ostao od prošle kola, sviđa mi se kako igra, čak sam ono, i prenosio ovu utakmicu protiv Wolvesa, ubija se Lajim Francisco, ok, naravno da ima pravo na loš dan kao što je imao u prošlom kolu Evrolige, ali on im je tu lider, on donosi dobre odluke, on šutira i bit će teško Zvezdi da ga zaustavi u njegovoj dvorani i vidjet ćemo. Bit će teško, nemoguće, ali meni Francisco je u timu. Njima kad nedostaje Matt Mitchell, kao što nije igrao u Litvanskoj ligi, sada posljednju utakmicu, to je Rasulo u odbrani. Primili su 100 poena od Wolvesa, tima koji ne dominira zvezdu, ni u Evrokupu. Za sad. Pa da, on je nešto prehlađen, u suštini. Vidjet ćemo. Smajlagić, za izbjegavanje. Svi ovi igrači u Žalgirisu doprinose pomalo, onako, doprinose timskim stvarima. I Žalgiris je stvarno dobar tim, dobro uigran tim. Da. I zbog toga ima 4-1, ali generalno za fantasy možda Žalgiris preskočiti osim Francisca i to je da, to. A možemo da pričamo o Zvezdi. Sada kada nema Bolomboja, ja se stvarno uzdam u Luku Mitrovića da je on potreban. Toj utakmici jednostavno mora. Luka je preko potreban, tu nema šta. Plavšić na Dunstona, onako problematično, meni Plavšić... Petrušev? Pa to je sad, Petrušev, i da vidimo na kojoj poziciji, između ostalog Petrušev, naravno ovde sad neko vreme vratno na poziciji centra, ali nekako bi ja sad čekao sa njim, ti si ga uzao verovatno. Ja sam ga uzao za 6,8, pa znaš kako, da, imao je onu utakmicu, ako se sećaš u prvom mandatu u Zvezdi u Kaunasu, kada je odigrao zaista dobro. Da, da. Bio je najkorisniji igrač na toj utakmici, iako, sećamo se svi vjerojatno i one izjave Duška Ivanovića tada za odbranu, jer je Ulanovas ubacio one trojke na kraju i ubacio je preko Filipa Petruševa, ali Petrušev za 6,8, ja mislim da samo cena može da ide na gore, ne može da ide na dole. Da. Tako da, to mi je neka logika i verujem da će se koristi i na pet, kao što si ti rekao. Da. A može da igra protiv bilo kog od centara
ekipe Žalgirisa, dakle nema tu nekih prevelikih problema. Nisam imao dovoljno izmjene da uzmem Ognjena Dobrića, ali ja vjerujem sad u njegov uspon. Između ostalog i zbog toga što Nedović i Kenan ne igraju dobro u posljednje vrijeme, odnosno Nedović ne igra uopšte, a tu mi je negdje i Miloš Todosić. Naravno, njegova cena je još onako velika, 9,5, ne nešto prevelika, ali tu mi je ono, eto, njih dvojicu bih izdvojio iz Zvezde. Pričali smo na početku za Panathinaikos Asvel, ne znam, zaista Sem Lesora, Slukas, pa vidi, svakako sada negdje si čak izdvaja. Čak i Lesori mi je onako upitan, zato što, i zamenio sam ga, između ostalog, iako mi je bio kapitan, ono drugi dan i uhvatio sam nešto 30-ak poena sa njim, ali Jurceven je imao recimo indeks nekih 17, 18, 19, znaš. I sad, ponovo tu ima opciju da može da napravi izmenu Erginataman, da može da zameni Lesora sa Jurcevenom i da tim ne trpi. Tako da, i sad je Lesor meni upitan. Slukas, da li će morati nešto previše minuta da ima protiv Asvel, možda i ne. Dobro, mislim da je ušao u formu i mislim jeste, da on za onih njegovih 13, 14, 15 minuta može da ti donese indeks 20. Dobro, saglasan. Tako mi deluje u ovom trenutku sada, da je ta forma kod njega. Samo moramo da razmišljamo da li će biti potrebno u ovoj utakmici protiv Asvela da on to uradi uopšte. Sa Lorencom, sa Nanom, između ostalog, koji je konstantan, ono... Ja sam Maledona izbacio, moram da kažem, samo iz razloga zato što igraju protiv Panathinaikosa i zato što će Jerrijan Grant da ga čuva. I sad je ispit i za njega i za Sakoa. To je onda onako baš problem. Sakoa sam doveo iz razloga zato što očekujem opet neki double-double, jer on može da pokupi preko bilo koga skokove i samim tim dođe do nekih desetak poena i to je već dobar indeks. To je to što se tiče ove utakmice i za kraj Partizan Monako. Vidi, sad mi je problematičan i taj Rick Jones, zato što često Saša Obradović igra sa dvojicom visokih. Dakle, kad je Motiunas na 4 protiv Jonesa, pitanje je koliko tu Jones može da dođe do izražaja ono njegovo kad se zaleti na skoku napadu, kada prekuca nekoga, kada vrti iz onog pick and rolla dole, pa kada mu bacaju na alley-oop. Tu sam onako malo skeptičan sa njima, vjerojatno će neki drugi igrači, ja konačno čekam nešto da ponudi i Brandon Davis Partizanu, ovo je prilično onako skromno. Od njega on mi je nekako najproblematičniji tu i sad je veliki problem što ne igra Kerlik. I veliki problem je što ne igra ni Karlik Jones sa tom konekcijom kao najbolji asistent Partizana, a sa tom konekcijom za Tyreeka Jonesa, onako, tu sam negde skeptičan. Pre bih Sterlinga Browna, pre bih Lundberga između ostalog, pa i od ovih što se kaže za manje novca. Mislim, ja imam Vanju. Mislim da ga nisam, da, imam Vanju. Vanja je sad 6,4. Pa da, on je dobro odigrao prvo poluvreme, kasnije nešto pravio neke faulove, zategao onu jednu trojku koju nije trebao, ali dobro, verujem što se kaže u kapitena. To je nešto što, da, ruku na srce, je zaista svako mogao i da očekuje. No, da, u seriji u ritmu je bio da, i da sve, ne možeš da mu sporiš bilo šta što se toga tiče. Iz Monaka, Mike James, kao meni kažem, kao opcija broj 1 za taj drugi dan, jer od tih bekova njega nisam hteo da menjam. Samo mi je upitno, ono, ume on da se ugasi protiv navijača i Zvezde i Partizana. Da, to jeste. To jeste i Žajte mogu da ga zaustave. Žajte za 8,5 je vrlo lepa opcija ako je igrao protiv Pariza, što smo rekli da nije utakmica za njega. Igraće i protiv Partizana, pa, upravo sasvim sigurno. Ja sam sad ubeđen da on tu ono, vrti se oko njega i da će igrati između ostalo. Ja, igraće i najbolji visoki. Najbolji visoki. Željko Obradović za trenera, da ili ne? Pa mislim da da. Da. Mislim da da, s obzirom na to kako je Monako izgledao nekih prethodnih sezona kada igra i protiv Zvezde i Partizana, eto to mi je ono. Ali, kažem, Partizan u problemu, bez Jonesa, Karlike Jonesa, jedino to je ono. Vidjet ću. Ali neka bude da. I za kraj da damo mi ove naše predloge. Može. Prošle nedelje debakl, tebi za zaborav, ja sam pogodio sve. A što se tiče ove nedelje, Alba Pariz, dvojka čista, zatim Fener Maccabi, H1 prvo poluvreme na 4,5 i Virtus Bayern plus na 155,5, to sam mi rekao da ne vidim kako Virtus može da spusti Bayern i da ga toliko uspori da ta utakmica ne ode u plus. Tu smo se da usaglasili, dakle isto, nismo se dogovarali ništa, ali isti predlog, da, 155 poena plus. Panathinaikos Asvel je H2, negdje vidim da Asvel neće izgubiti tu utakmicu sa 16 i više razlike. 15,5 je granica i Žalgiris Zvezda gost 75,5 poena. Nisam siguran da Žalgiris može da spusti Zvezdu na 75 poena. Dakle, 76 poena Zvezda. To bi bilo to za ovo izdanje MaxBet Fantasy Euroligije podcasta. Družimo se ponovo već u četvrtak. Prijetno.
Sport klub i Maxbet, premium partner Evrolige, predstavljaju